Vrlo kratko, gospodo sudije, sa velikim žaljenjem moram da vas obavestim da je ovo verovatno posljednji dolazak mojih pravnih savjetnika u Hag, jer je sekretarijat tribunala jutros odbio da im isplati putne troškove, što znači da su oni ovde o svom trošku, ni ja nemam novca da im to platim i oni u buduće neće moći da dolaze. Do sada su dolazili otprilike jednom mesečno i sekretarijat je snosio samo putne troškove i ništa više. Sada je i to odbio da radi i oni više neće moći da dolaze. Oui. Alors, monsieur Seychelles, j'ai été informé de... Gospodine Šešelj, obavestit ću se o tom pitanju. Mislim da problem nije nepremostiv. Naime, sekretarijat je postavio određena pitanja vašim pravnim savjetnicima i oni bi na njih trebalo da odgovore, a izgleda da njihovi odgovori zapravo nisu odgovori na postavljena pitanja. Eto, na taj način je meni preneta suština problema. Naravno, nema nikakvog razloga da se ne nadoknade troškovi vašim pravnim savjetnicima, pogotovo ovom novom članu vašeg tima. I ova mera za novog člana tima ne može da se primenjuje, pošto se na vašeg pravnog savjetnika, novog pravnog savjetnika, ne odnosi onaj upitnik koji je upućen ostalima. Dakle, budite bez brige, pretresno veće će se postarati da pronađe rešenje za ovu poteškoću tako da nikome ne bude naneta šteta. Sada ćemo uvesti svedoka.